Nije baš da se ne dešava ništa u našem gradu. Od nas Niš, ono najčešće uzrečite, složit će se i moje gošće, je ništa. Šta se dešava u Nišu? Ništa se ne dešava. E pa dešava se. Nije da se ništa ne dešava. Sjajno to rade kreativci. I sad mogu malo da budem i pristrasen, jer reč o mojoj drugarici Jeleni Rudić i njenim saradnicima, Niš u srcu. Bogat program, tu u srcu grada, u Kazandžijskom, na početku Kazandžijskog sokačeta, zvanično to je Trg Stevana Sremca, kod Sremca Kalče i Čape, tu su dešavanja. Tu su one lepe kućice gde možda kupite neke sitnice zanimljive i neke slatkiše i tu je neka muzika i sve to baš kao i ovaj grad koliko je ukrašen, kako je ukrašen, podiže neku prednovogodišnju atmosferu. A moramo da imamo tu atmosferu, moramo sa malo više optimizma da gledamo na stvari, pa jesam svestan činjenice da smo suočeni sa problemima i sa mnogim stvarima na koje možemo i ne možemo da utičemo. Znam da je mnogo nas koji pamtimo neki drugi grad nesrećno zbog toga što nestaje jedan grad i što nastaje neki drugi grad. Verujem da postoji neko ko kaže dobro je, tu će biti neke stambene zgrade i tako dalje. Da, nešto što je lepo podržimo i pozvaću vas ovog jutra. Samo da kažem da nije sve to tako crno. Postoje lepe stvari koje se dešavaju na našem Nišu i treba se pridružiti malo. Družiti se sa tom decom koja će biti tamo, pa preneće nam mnogo toga dobrog ta deca. Dečji program danas, kao i svakog dana, kreće u 13.00 u 1, tamo na vreme, na tom divnom prostoru gde je Niš svima nama u srcu. To rade kreativci i moje gošće Milica Branković, PR ovog festivala, ja bih ga tako nazvao, Milice, a ti? Tako je, ovaj festival polako... Dobro jutro i dobro nadošla. Dobro jutro, bolje vas našla. Festival Niš u srcu svakako je već postao tradicija ovog grada. I ove zime, kao što ste rekli, na Trgu Stevana Sremca, kod Kalče, stvorili smo i ove godine jednu prelepu, rekla bih, nišku bajku. Niš u srcu je u potpunosti niški festival. Ove godine traje 9 dana. 21 niški bend ove godine zabavlja Nišlije i sve koji su ove zime slučajno ili namerno u Nišu i prolaze kroz centar grada. Spomenuli ste i suvenire koji se mogu kupiti. 50 izlagača, čak 50 izlagača ove godine imamo. Odabrani su na konkursu. Interesovanje za izlaganje na festivalu je bilo jako veliko, što znači da festival Niš u srcu je nešto na što su Nišlije već navikle. Četvrti je po redu ove godine, 2018. je bio prvi i sigurno sam da će svaki sledeći biti sve bolji. Dobro, nema, neka bude ovakav kakav jeste, neka bude dovoljno. Mi možemo da ilustrujemo i slikom, ja mislim da je to prvi dan, to je bila subota, slikom sa lica mesta, takođe, moram pomenem, imamo i snimke, valjne snimke, kada je bila ABBA, kada je bio tribut ABBA, je li tako? Tako je, tako. A to je bilo najposećenije, meni se čini. Jeste, i sinoć je isto bilo jako posećeno veče, pošto su svirali bendovi koje Nišlije nisu imali dugo priliku da čuju kakav je Danilov doživljaj Beča i proces. Što se tiče benda Fake Tribute to ABBA, to je nešto na što smo jako ponosni. U produkciji festivala Pozitivni, ovo je već treći koncert tog tipa kojim, da kažem, odajemo počast velikim svetskim bendovima. Takvi bendovi su uvek sastavljeni od niških muzičara iz različitih muzičkih sastava koji za tu priliku pripreme najpoznatije pesme svetskih izvođača. U pravu ste, jako je bio posećen koncert, bila je jako lepa atmosfera. Stariji Nišlije su imali priliku da se podsete na muziku koju su nekada slušali, u kojoj su uživali. To su planetarno popularni hitovi. Mlađa publika, bilo je dosta ljudi koji su doveli svoju decu, unuke, mlađa. Neki od deca su imali možda prvi put priliku da čuju neki od hitova ABBA-e. Nadam se da će nastaviti da slušaju kvalitetnu muziku, po čemu je u stvari Niš u srcu i to nam je i najveći cilj, da Nišlije slušaju kvalitetnu muziku, da slušaju bendove koji su iz Niša i da kako našem gradu, tako i cijeloj zemlji pokažemo da Niš ima jako dobre muzičare koji mogu da izvedu apsolutno sve što zamisle.
kad je pomenula Milica Abu, naravno da se moja malenko seća, kakav je to bio hit Mani, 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 kada se prvo Vaterlona Eurovizija, ali Mani, Mani, svi su poludeli. To je bilo 70. godine, druga polovina 70. i bukvalno na svakom mestu Mani, Mani je bila uzrečica. A sećam se kao da juče bilo treći razred osnovne četvrte škole, mi smo u razredu slavili svako odeljenje Novu godinu, donese se gramofon, školski gramofon kojim se slušao muzičko, muzičko vaspitanje, gramofon i donosimo ploče. I onda je neko donio Gimi Gimi, kao najnoviji hit Abe, jao, to smo mi upijali. Govorimo o tome da smo mi kao deca, 10, 11, 12 godina, pa i sami s pomoć roditelji nastali kada su nam izgrađivali muzičku kulturu, da znalo se i šta je kolo i moravac i sve to i folklorna sekcija je postojala, ali smo gradili muzičku kulturu i drugačije se radilo. Eto, asocijacija Zabu, to je samo delići segment priče, kao da je juče bilo to, kad je, ili u četvrtom razredu, kada je drugar Milan Protić doneo novu ploču Zdravka Čolića, malo pojače radio, belo. Eto, pa nam pesme nisu bile zanimljive, su bile nove. Eto, se tako nekada radilo, ali tu smo sada da na ovako javnim skupovima ponovo izgrađujemo muzičke, ili pomažemo da neka deca izgrade muzički ukus. Tako, ja se nadam da u tome uspevamo, odnosno sigurna sam da u tome uspevamo. Još tokom trajanja koncerta posvećenog grupi ABBA, došli smo na ideju i to mogu ovako da najavim u napred, da će naredni koncert posvećen velikom bendu biti posvećen grupi Doors. Naime, 2023. je 80 godina od rođenja Jima Morrisona. Tako da mogu da najavim svim Nišlijama da ćemo naredne godine uživati u hitovima takođe fenomenalne grupe Doors i svetski poznate grupe. Da, nedavno sam baš pričao o Jimu Morrisonu, Come on baby, light my fire. Jim Morrison je jedna fantastična priča, fantastičan, 27 godina od rođenja do njegov otac bio vojni admiral. I jako često bude kako je nastao taj bend, kako je gradio hitove, njegove ljubavi. Zaista jedna fantastična priča. Ne znam da li je snimljen film o Jimu Morrisonu i koliko je filmova snimljeno, ali zaista jedna tako upečatljiva ličnost i taj psihodelični rok koji je on izvodio i ti tekstovi koji su imali socijalnu težinu. Zaista, pre nego što krene taj bend, možda nije loše da napravimo i neku radionicu, Milice, da bismo govorili o liku delu Jima Morrisona, jer je zaista izuzetna i njegov grob u Parizu gde je sahranjen. Dakle, mnogo, mnogo anegdota i mnogo priča o jednom, zaista, jednom velikanu svetske muzičke scene, tako je, tako. Slažem se, dobra je ideja, ja sam veliki fan, tako da... E, onda sve znaš. I znaš, da, pa mi smo, kad smo bili mali, neki naši braći i sestri su nam bili uzori, i moja sestra je obožavala Jima Morrisona, imala njegov poster, i pričala mi je mnogo o tom, i ja sam, eto, kao mlad počeo slušam grupu Doors, ali onda u Doors Led Zeppelin u to vreme, tako je, kasnije se to promenilo. 10-11 godine, već kad sam počeo da... Ali kasnije, svakako, za respekt. To su bila neka vremena, zaista. Vrlo interesantna. Jeste, jeste. Dobro, šta nas danas očekuje u... Danas, kao što ste najavili... Evo, može, evo, kolega me pita, da li, naravno, dešavanjima, ajmo dok priča šta nas danas očekuje, Milica, da pustimo malo atmosferu, Niš u srcu, da gledamo te lepe kadrove i te lepe ljude. Tako je, ovo je jedna od predstava, čini mi se, sa otvaranja baš u subotu. Danas takođe dan počinjemo predstavom za decu. Miša i Gago Elektro Cirkus nakon toga nastupaju. Jesus Jazz je drugi band koji danas nastupa, a dan zatvaramo sa svima poznatim niškim sastavom Pet House Band, koji, ako se ne varam, svake godine nastupi na ovom festivalu. Jer, kao što sam rekla, cilj nam je da promovišemo niške muzičare na ovom festivalu. Sutra nas u dečijem programu takođe očekuje fenomenalni dečji hor Čarobna nota. Zatim, bajkeri se tradicionalno druže sa decom. Biće na trgu kod Kalče, družit će se, stikat će s decom, donosit će neke paketiće. Sutrašnji dan se završava nastupom SOS benda. I u novu godinu sada već tradicionalno ulazimo sa karnevalom Princeze i junaka.
To je dan koji najmlađi, čini mi se, najviše vole. Tada dan počinje sat vremena ranije, tačno u podne počinje festival, karneval, kada će u centar Niša doći neki od najomiljenijih junaka mališana, da se sa njima druže, pevaju, nešto im glume i da se, naravno, kasnije slikaju sa njima, što deca svakako jako vole. Poslednji dan festivala završavamo sa niškim muzičkim veteranima Tommy Acoustics, tako da svakako je ovaj festival, rekla bih, ove godine je poseban u mnogo kategorija, da tako kažem. Nastupa čak 21 bend i još mnogo mlađih muzičara, od kojih su neki nastupali u dečijim programima. Jako bitan segment čitavog festivala je i taj humanitarni karakter. To bi bilo lepo da zna svako od Nišlija. 20% svakog suvenira koji tamo kupi, svakog pića koji je popije ili pojede na samom festivalu, ide ove godine organizaciji Nurdor, za koju svi znamo i koju svi rado pomožemo svaki put kad možemo. Tako da i ove godine nije izostao taj humanitarni karakter čitave manifestacije, što je takođe tradicija Niša u srcu. Meni je jako drago, igrom slučaja, reći neko, odakle toliki broj bendova. Moje sreće, pratim to stanje, pa znam da postoje bendovi, znam da postoji 50-ak bendova koji funkcionišu. Radujem se i zbog toga, i on je bio moj često gost ovde u nekim emisijama. A kad reč o Penthouse bendu, šta reći, Kraljevi žurki u Nišu. Tako je. Odavno su oni prevazišli Niš i region, i drago mi je da će oni da naprave atmosferu. I možda blaga sugestija, pričam sa klincima iz kraja, možda nije loše uključiti malo i tu elektronsku muziku. Ok, hip-hopere, da, ali više tu elektronsku muziku koja, iskreno rečeno, nije bliska mojoj generaciji, ali nekako uvek osluškujem, ja bi tu i deci udovoljio i tim omladincima. Ne znam sad, pretpostavljam da nije možda ni po vašem ukusu, Milice, ali možda nije loše. Ti DJ-evi, to zna da Kutlinaca ovako napravi dobru atmosferu, a imamo te DJ-eve koji u Nišu dobro to rade, što rade. Miše Gaga Elektrocirkus je neka vrsta elektronske muzike koju ove godine imamo, ali u pravu ste zašto da se ne razmišljaju u tom pravcu. Svakako su, iako mi možda nismo navikli na tu muziku, treba ispoštovati i ono što mladi vole, naravno uz poštovanje tradicije, što je cilj ovog festivala. Jasna stvar. Ja zameram mojoj generaciji, jer ona nema uopšte razumevanja. Milice, nema razumevanja za mlade ljudi, za njihove ukuse. Ja im često napominjem, ljudi moji, pa mi kad smo mladi bili, nama su dali mogućnost slušamo i Bajagu, i U škripcu, i EKV, i niko nam nije to sporio. I Pilote, i Van Gogh, ali evo, prošle 40 godina, mi i dalje to jedno isto namećemo nekim ljudima. Pa za 40 godina moralo je nešto novo da se desi, neka nova muzika, neki novi pravci. Kao što su nama amatori dozvoljavali i išli nam po volji da slušamo sve to i pravili koncerte sa tim bendovima, ajmo mi sada, sviđilo se to nama, ali po pravilu nam se ne sviđa, da udovoljimo i njima. To je to. Milice, meni je drago, samo napred, volimo vas svi u Nišu i vi ste zaista učinili da ovaj grad izgleda posebno. Svaka vam čast. Svakako, komentari na društvenim mrežama nam to svakodnevno i govore. Ogroman broj komentara od Nišlija dobijamo koji hvale kako program svakodnevni, tako i ideju da centar Niša svake zime pretvorimo u jednu novogodišnju bajku, jer taj prostor zaista tako izgleda. Bitno je da se nešto dešava, da se čuje negde muzika, da se meša narod. To je jako bitno. Hvala ti puno. Ne znam da se sećaš pokojnog Delče, i ta je bilo 72. treće godine kad je napravljen jedan hit single, maxi single, na kome je bila pesma Nove godine. I ta pesma Nove godine, eto, to je početak 80-ih, 83. četvrta, ja mislim da je bila četvrta, do dan danas uvek se često vrti pred Novu godinu, Nove godine, i druga stvar je od nervoznog poštara Nova godina kuca na vratima.
Da, to su te dve stvari koje se po pravilu obe nastale u isto vreme. Eto, vreme je za kreativce napravi novogodišnju pesmu. Sreća nam ova godina nova, to je treća koja se javila u serijalu S one strane dugi, jel tako? Ali samo tri pesme imamo u novoj godini. Znaš Milice četvrtu? Ne. Sad ste me zatikli. Nema. Ne mogu. Pa ne, čim se na prvu loptu nisi sete, ali se sećamo Nova godina kuca na vratima od nervoznog poštara, sećamo se Nove godine tako dolaze. Mada ja najviše volim Delčinu varijantu, moram da priznam. Pa i meni se ta najviše. Ako Delčinu voliš, onda zajedno. Našao sam na YouTube-u, baš na kanalu pokojnog Delče, ovaj spot iz tih vremena je originalan sa jako pristojnim kvalitetom, dobrim kvalitetom i pošto ovaj, voliš Delču, Nove godine tako dolaze, ostani sa nama, najavit ćemo još jednu sjajnu izložbu koju organizuju istorijski arhivi koja se otvara u Nišu, to će biti prilika da govorimo i aktivnostima ove važne kulturne ustanove u našem gradu. Hvala vam što ste na našem kanalu i hvala vam što se, eto, naš sadržaj koji radimo i realizujemo dopada. Delča u škripcu i Nove godine.